da teniser dobije i prvi servis. Divan potez Zonge. Mnogo sreće za Zonge. Ovdje ima dosta sreće Ferrera, ali nije ovo dobro odigrao Zonga. Kuarno Ferrer. E, sada je ovo bilo mnogo bolje. Davide Ferrera. Dve lopte za 5-2. Dobri servis i sve u svemu dobra igra Davida Ferrera. Greši Zonga. Ništa Ferrer nije morao da uradi specijalno da bi dobio ovaj set i to veoma ubedljivim rezultatom. Luto hrabro. Šta je sada? Fantastični Zonga. Fenomenalni return. Au, greši Zonga. Pobjeda za Davida Ferrera i prvo polufinale za njega ovde u Parizu, 6-2 i 7-5. Jednostavno nije moglo drugačije. Toliko je grešio Zonga da nikako drugačije nije moglo se završi ovaj meč, dok je Ferrer odigrao u svom prepoznatljivom ritmu ovaj duel. I zbog toga toliko u stvari uspešan David Ferrer, jer